Od juče je u hali sportova počela masovna imunizacija stanovništva. Sinofarmovu vakcinu je u toku dana primilo 354 lica, a kako je i planirano, vakcinisani su pripadnici policije, vojske, prosvetni radnici i stariji od 65 godina. Prema rečima načelnika sektora za vanredne situacije Dušana Todorovića, odziv građana je od danas dvostruko veći, o čemu svedoči podatak da je do 12 sati vakcinisano više od 400 ljudi, a postavljena su još dva vakcinalna punkta, te ih je sada ukupno 7. Epidemiolog Predrag Pavlović, direktor Zavoda za javno zdravlje Kruševac, juče je pozvao građane da se prijave za vakcinaciju i izneo stručno mišljenje o vakcini kineskog proizvođača. Pa mogu da kažem da smo u veoma kratkom roku organizovali ceo ovaj proces vakcinacije ili imunizacije, kako hoćete. Dobili smo u toku noći 2700 doze za ceo Rasinski okrug, za Kruševac je 1500 i nešto doza opredeljeno. To je vakcina kineskog proizvođača i mogu da kažem svim našim građanima koji se kolebaju, a vidim da se mnogi ljudi kolebaju koju vrstu vakcine i da su pred velikim mukama da donesu odluku, jer mi smo jedna od retkih zemalja koja omogućava da se ljudi sami odluče za koju vrstu vakcina. Ova vakcina je potpuno na isti način napravljena kao i ona klasična vakcina koju dobijamo protiv gripa. Znači, ona se proizvodi od virusa koji je umrtvljen, atenuisan, koji određenim postupcima iseca na sitne komade da ne bi mogao da izazove nikakvo oboljenje. I tako, znači, njena pouzdanost, sigurnost je praktično ista kao kod svih ovih klasičnih vakcina protiv gripa koje smo ovih godina dobijali. I zato preporučujem svim našim građanima da se dobrovoljno jave i da prime slobodno ovu vakcinu. Građani imaju prilike da izaberu među 5 vakcina. Vi rekli ste da je sada stigla u Kruševac kineska. Kako možemo da očekujemo dolazak drugih? Pa mi smo pre ove vakcine za gerontološki centar, za zdravstvene radnike dobijali smo Pfizerovu vakcinu. Tu je i ruska vakcina koja će verovatno vrlo brzo da stigne. Osim Centra za masovnu imunizaciju u Kruševačkoj hali sportova, na teritoriji grada opremljeno je još 9 punktova za vakcinaciju, 4 u gradskim i 5 u seoskim ambulantama. Podsećamo da je od juče počeo sa radom i gradski call centar za prijavu građana za vakcinaciju. Svi zainteresovani se u vremenu od 8 do 16 sati mogu javiti na brojeve telefona 037 446 446 i 066 446 446.